Uzbudljiva noć. Bilo je tiho, samo se čuo zvuk talasa koji su udarali o barku. Tada se iz mraka začuo Džodžin vesel glas. O, Julian, stvarno tako misliš? Zaista ćete poći sa mnom? Bojim se da ću zbog ovoga upasti u nevolje jer je otec rekao da ostanem u Kirivnovoj kolibi dok se oni ne vrate. A ti znaš koliko on mrzi neposlušnost. Ali znala sam da ćete ostati dok sam ja tu, a nisam htela da budete sa onim užasnim stikovima. Pa sam pomislila da je najbolje otići od kuće. Mislao sam da vi nećete hteti sa mnom da ne upadne tu nevolju. Nije mi uopšte palo na pamet da vas pitam. Ponekad postupaš stvarno glupo, George, reče Julian. Kao da marimo hoćemo li upasti u nevolje ili ne, dokle god smo svi zajedno, držati se jedno drugog. Naravno da ćemo poći s tobom, a ja ću preuzeti na sebe odgovornost za ovaj beg i reći ću tvom ocu da sam ja za to kriv. A ne, nećeš, reče brzo George. Ja ću reći da je to bila moja zamisao. Ako grešim, ne bojem se odgovarati za to. Ti to znaš. Pa nećemo se sada natezati oko toga, reče Julian. Imaćemo najmanje nedelju do deset dana na ostravu Kirin da raspravljamo o tome koliko god hoćemo. Glavno je da se sad vratimo, probudimo na kratko ostale i tiho porazgovaramo o tvom predlogu. A priznajem da je to jako, jako dobro zamišljeno. George je bila presrećna. Mogli bih te zagrliti, Julijane, reče ona. Gde su vesla? Ah, tu su. Barka je otputala prilično daleko. Snažno je vesela nazad na obalu. Julian iskoče iz barka i povuče na plažu zajedno s George. Osvetli svetiljkom u barku i glasno uzvikne. Oh, imaš pravo malo skladište, reče on. Hleb, šunku, maslac i svašta. Kako si to noćas uspela uzeti, a da te gospodin stik ne vidi? Pretpostavljam da si se prošunjala dole i uzela ih iz špajza. Da, jesam, reče George. Ali noćas u kuhinji nije bilo nikoga. Možda je gospodin stik otišao spavati gore. Ili se možda vratio na brod. Svejedno, kad sam ušla, nije bilo nikog, čak ni smrdljivka. Bolje da to ostavimo ovde, reče Julijan. Strpaj tu u ormarić i spusti poklopac. Niko neće pomisliti da je nešto onde. Morat ćemo doneti još mnogo toga nameramo li živeti na ostravu. Bože, baš će biti zabavno. Deca krenuše nazad kući veoma uzbuđeni. Mokar kućni ogrtač lepio se Julijanu u konogu i on ga podigne visoko da mu ne smeta. Timoti je skakutao, uopšte se ne čudeći tim noćnim zbivanjima. Kad su se vratili kući, probudili su drugo dvoje dece koje je zapanjeno slušalo šta se dogodilo te noći. En je bila toliko uzbuđena što će svi ići živeti na ostravu da je od veselja podignula glas. Oh, to je najlepše što nam se moglo dogoditi. Oh, mislite li? Umukni, rekoše tri besna glasa glasnim šapatom. Probudit ćeš stikove. Izvinite, prošapuće En. Ali oh, to je tako strašno uzbudljivo. Razgovarali su šta sada trebaju učiniti. Ako odlazimo na 7 do 10 dana, moramo poneti dovoljno zaliha, reče Julian. Pitanje je možemo li pronaći dovoljno hrane za toliko dana. Čak i ako potpuno ispraznimo, špajs sumnjam da će biti dovoljno za nedelju dana. Čini se da smo jako gladna družina. Juliane, reče George iznana da se setiši nečega. Znam šta ćemo. Majka ima u svoje sobi skladišnji ormar u kojem čuva na desetke limenki s hranom ako na zimi zamete sneg, pa ne možemo otići do sela. To se dogodilo jednom ili dva put, znaš, i ja znam gde majka drži ključeve. Mogli bismo otvoriti ormar i izvaditi nekoliko limenki. Pa naravno, oduševi se Julian. Znam da su suj na feni neće ljutiti, a možemo napraviti i popis svega što smo uzeli, pa to nadomestiti ako se bude ljutila. Uskoro će biti moj rođendan i siguran sam da ću dobiti novac. Gde je ključ? Šapne Dik. Pođimo u sobu moje majke, pokazat ću vam gde ga drži, reče George. Jedino se nadam da ga nije ponala sa sobom ali Đorđina je majci bilo previše loše kada je napuštala kuću da bi razmišljala o ključu od ormara. Đorđe pipala pipala iza fijoke u majčinom toaletnom stočiću i izvadila dva, tri ključa zavezana tankim konopcem. Isproba prvi pa drugi u ključonicu ormarića za posude koji je bio na zidu. Drugi ključ otvori vrata. Julian osvetli svetiljkom unutra. Bio je pun limenki sa svakojakom hranom uredno složenih na policama. Isuse, reče dik sjajnih očiju, Supe, meso, voće, mleko, sardine, maslac, keks, konzervirano povrće, to je sve što možemo poželiti. Da, reče Julian zadovoljno, izvrsno. Ponaćemo hrane koliko god možemo nositi. Imali u kući koje vreće ili dve, znaš li, George? Uskoro su limenke bile spakovane u dve vreće. Vrata ormarića bila su ponovo zatvorena i zaključana. Deca se još jednom očunjaju u svoje sobe. Dakle, najveći je problem rešen, hrana, reče Julian. U špajzu ćemo isprazniti i uzeti sav hleb koji je tamo i kolače. Šta ćemo s vodom, George? Ima li vode na ostrvu? Pa pretpostavljam da je malo imao u onom starom bunaru, reče George razmišljajući. Ali tamo nema nikakvog vedra ili slično, pa je ne možemo izvaditi. Ja sam uzela veliki kanistar sveže vode sa sobom, ali bi bilo pametnije napuniti još dva, tri, sad kad idemo svi. Znam gde ima malo, potpuno je čista i sveža. I tako su napunili još kanistara sa svežom vodom i stavili ih u vreće, spremni krenuti na barku. N je jedva uspevala zadržati glas na šapatu, a bilo je čudno i što Timoti nije lajao jer je osetio uzbuđenje ostalih. U špaze je bila limenka svežih kolača pa su je dodali gomili koje su stvarili u prednjem delu vrta. Tamo je bila i velika mesna pečenica i George zamota u krpu i stavi i nju na hrpu govoreći Timi u pretećim glasom da će ga ostaviti u kući ako se približi tome, makar samo i ponjuši. Ponao sam sa sobom i malo kuvalo za kuvanje vode ili tako nečega. Šapne George Na barcije. Zato sam kupila metilni špiritus. Naravno. Niste pogodili, zar ne? I šibice da ga zapalim. He, šta kažete na sveće? Možemo se celo vreme služiti baterijskim svetiljkama, ali će nam onda brzo otići baterije. U kuhinskom ormaru su pronašli paket sveća, čajnik, tavu, nekoliko starih noževa, kašika i viljuški, te puno drugih stvari za koje su mislili da bi mogle zatrebati. Našli su i nekoliko boca soka koje su očigledno stikovi spremili za sebe. Sve je to kupljeno novce moje majke, reče Đoč. Dakle, ponećemo i taj sok. Dobro će doći u vrućin danima. Gde ćemo spavati? Upita Đulijan. U razrušenom dvorcu onoj jedinoj sobi koji ima krovi zidove. Tamo sam ja nameravala spavati, reče Đoč. Htela sam si napraviti krevet od vreca koji raste tamo na ostravu i pokriti se s nekoliko pokrivača koji imam dole na barci. Uzet ćemo sve prekrivače koje možemo naći, reče Đulijan. I nekoliko jastučića umesto jastuka. Hej, ovo je jako uzbudljivo. Ne sećam se kad sam bio toliko uzbuđen. Osećam se kao zarobljeni koji beže na slobodu. Kako li će se samo stikovi zaprepastiti kada otkriju da nas nema? Da, trebali bismo odlučiti, hoćemo li im reći, reče George razmišljajući drezveno. Ne želimo da pošalju nekog na ostrvo i nataraju nas da se vratimo. Mislim da oni ne bi trebali znati da smo otišli tamo. Razgovarat ćemo o tome posle, reče Dick. Najpre odnesimo sve stvari do barke dok je još mrak. Uskoro će svanuti. Kako ćemo sve to odneti dole do Đorđine barke? Upita en gledajući osvetljavajući veliku hrpu stvari svojom svetiljkom. Nikad to sve nećemo moći odneti. Stvarno je to bilo pozamašna hrpa. Julian se dosetio kao i obično. Imate li u drvarnici kakve kolica? Upita on George. Kad bismo sve stvari natrpali u dvoja kolica, lako bismo sa sobom poneli sve odjednom. Mogli bismo odgurati kolica po peščanoj strani ceste tako da nas čuju. To ti je dobro, reče George oduševljena. Kako se ja nisam toga presetila? Morala sam nekoliko puta prenositi svoje stvari do barke. U drvarnici su dvoja kolica. Uzet ćemo ih. Jedne imaju točak koji škripi, ali valjda nas niko neće čuti. Škripu je čuo smrtljivko koji je ležao u ćošku sobe gospodje Stik. Načulio je uši tiho zarežao. Nije se usudio lajati jer se bojao da će dovući Timotija gore. Gospodje Stik nije čula režanje. Hrkala je, nije se ni pomaknula. Nije imala pojma šta se događa dole. Sve su stvari bile ukrcane na barku. Deca ih nisu htela ostaviti, a da ih niko ne čuva. Na kraju su odlučili da Dik ostane tamo spavati na prekrivačima. Trenutak su stajali tamo razmišljajući pre nego što su krenuli nazad bez Dika. Nadam se da smo se setili svega što nam je potrebno, reče George. Isuse, znam. Mi smo se setili otvarača za konzerve, niti otvarača za poce soka. Te boce imaju one male metalne čepove koje moraš otvoriti otvaračem. Nićemo ćemo strpati u džep kad se vratimo u kući i pronađemo ih, reče Julian. Srećam se da sam ih video u jednom od fioka u komodi. Vidimo se, dik. Bićemo tu vrlo rano, spremni za polazak. Moramo kupiti hleb čim se pekara otvori, jer ga skoro uopšte nemamo. I pokušat ćemo kod mesara dobiti kakvu veliku kost za Timija. George ima za njega i vreću keksa na barci. Njih troje krenu s Timotijem prema kući. Ostavljujte ću i Dika udobno ušuškanog među prekrivačima. Uskoro je zaspao licem prema zvezdama koje će uskoro početi nestajati s neba. Ostali su smišljali šta da kažu stikovima. Mislim da im nećemo ništa reći. Reče Đulija na kraju. Ne no, želim im namerno lagati, a sigurno je da im neću reći istinu. Znam šta ćemo. Oko 8 sati jedan voz napušta stanicu. To bi bio onaj kojim bi se vraćali kući da idemo. Naći ćemo raspored polazaka i ostaviti ga otvorenog na stolu u dnevnom boravku. Izgledat kao da smo ga razgledali i onda ćemo svi krenuti preko pustara iza kuće kao da idemo na železničku stanicu. O da, onda će stikovi misliti da bežimo od ande i hvatamo voz za povrata kući, reče En. Nikad neće pogoditi da smo otišli na ostrvo. Izvrsno. Ali kako ćemo znati jesu li se majka i otac vratili? Postoje li iko kome toliko veruješ da mu možeš ostaviti poruku? Upita Julian. George ozbiljno razmisli. Dečak Alf, ribarev sin, reče konačno. On se nekad brinuo o Timu, kad meni nisu dopuštili da ga držim u kući. Sigurna sam da nas on neće odati. Onda ćemo nazvati Alfa pre nego što odemo, reče Julian. Pronađimo sad satnicu odlazaka i ostavimo je otvoreno na odgovarajućoj stranici. Pronašli su satnicu i na pravoj stranici pocrtali vlak, nadajući se da će stikovi misliti da su njime otputovali. Našli su otvarače za boce i limenke i strpali ih u džepove. Julian je pronašao još dve-tri kutije šibica, Setio se da im dve kutije neće dugo trajati. Do tada i kuću je preplavilo jutarnje sunce. Pitam se je li pekara otvorena, reče Julian. Mogli bismo krenuti i pogledati. Skoro je šest sati. Stigoše do pekare. Nije još uvek bilo otvorena, ali hleb već bio gotov. Pekar je bio napolju i sunčao se. Hleb je ispekao po noći spreman da ga proda svežeg ujutru. Nasmešio se deci. Jutro ste rano ustali, reče on. Koliko želite hleba? Šest, dragi bože, za šta? Za jelo, reče George nacarivši se. Julian plati šest golemih, peknih leba i svi krenu kod mesara. Ni njegova radnja još nije bila otvorena, ali on ispred meo put. Možemo li kupiti jednu zaista veliku kost za Timija, molim vas? Upita George. Dobila jednu ogromnu i tim je čeznutljivo pogleda. Tolika kost trajaće mu danima, znao je. Sad ćemo, reče Julian kad su krenuli prema barci, spremiti ove stvari na barku, vratiti se kući i malo biti bučni da stikovi znaju da smo tamo. Onda ćemo krenuti preko pustara i nadati se da stikovi misle da idemo na voz. Probudiš Adika koji još uvek spokojno spavao na barci i spakovaše hleb i kost. Odvezi brod do sledeće dražice, reče George. Hoćeš li moći? Tamo će biti sakriveno od bilo koga ko dođe na plažu u to doba. Ribari su već svi napolju u svojim brodovima, love ribu. Neće nas vidjeti ako krenemo za sat vremena. A do da onda ćemo stići. Bratili su se u kuću i malo galamili kao da su se taman probudili. George je zazviždala Timiju, a Julian je pevo iz sve glasa. Tada, s bučnim zatvaranjem vrata, krenuše putem i presekoše preko pustare, a da ih se dobro moglo videti iz kuhinskog prozora. Valjda stikovi neće primetiti da dik nije s nama, reče Julian kad je ugledao Edgara kako s prozora pilje u njih. Nadam se da će misliti da je on otišao napred. Držali su se poteljka dokle god nisu stigli do nizine gde su bili sakriveni od bilo kakvih pogleda iz Kirinove kolibe. Onda su neopaženi krenuli drugim puteljkom koji je vodio dole do dražice u kojoj je Dik sakrio barku. On je bio tamo nestrpljivo ih očekujući. "Hej, tamo!" vikao je Julian uzbuđen. "Naša pustolovina uskoro počinje."